Upravo smo završili razgovore sa predsjednikom Kipra Nikosom Hristodulidisom. On je bio gost ovde u misiji Srbije u Njujorku. Zahvalan na dobroj saradnji, razgovarali o... I on je bio naročito zainteresovan za rešavanje kosovsko-metohijskih problema. Objasnili smo i rekli kakva je situacija, predali mu paket mera koje Srbija preduzima na engleskom jeziku. Takođe, razgovarali o evropskom putu Srbije, o našoj saradnji u svim oblastima, od vojno-tehničke do svih drugih. Očekujemo intenzifikovanje saradnje i očekujemo da zajednički koristimo prostorije naših ambasada na afričkom i azijskom kontinentu, da bismo imali što veću pokrivenost, dakle i jedni i drugi. I zaista smo imali bratske i prijateljske razgovore. A sad, pre toga smo imali početak ekonomskih razgovora sa Filipom Morrisom i oni će novih 100 miliona evra da ulože ovde u našu zemlju. 100 miliona evra je ogromna stvar za nas, dakle imaju 950 zaposlenih, najveći deo u Nišu. Nastavit će se ulaganjima, mi im želimo sve najbolje i želimo ne samo to, da unapređujemo inovaciono, naučno-tehničku saradnju sa njima i kroz naše univerzitete i u budućnosti kroz Biofor Campus. Sada će da proizvode takozvane bezdimne cigarete. To je nešto novo, ja se ne razumem to. Što objašnjavali su mi, ali nisam ekspert i nisam ih baš sasvim dobro ni shvatio zašto nikotin nije štetan, zašto je štetan i tako dalje, nije ni važno u krajnjoj liniji. O tome brinu neki drugi ljudi, a moje da brinem o ekonomiji, a to će nama doneti novo zapošljavanje ljudi, nove investicije, više plaćenog poreza za naše građane, tako da im beskrajno hvala. Imao sam veoma ozbiljne razgovore sa kenijskim predsjednikom Rutom, to je sedma po veličini, šesta ili sedma po veličini afrička zemlja, izuzetno značajna. Očekujem i njegovu posetu uskoro u Beogradu i verujem i siguran sam da će to doprineti daljem našem uplivu i bližoj saradnji sa mnogim afričkim zemljama istovremeno. Sa predsjednikom Erdoganom smo imali veoma sadržajan razgovor. Nismo u svemu saglasni, kao što znate, po pitanju Kosova i Metohije, ali očekujemo njegovu važnu, veliku i značajnu posetu u mjesecima pred nama, jer imamo mnogo toga ekonomski zajedničkog, mnogo zajedničkih interesa i verujem da sve probleme bi trebalo u prijateljskom duhu i duhu, rekao bih, ljudi koji dobro razumeju svoju budućnost i pripadnost istom regionu, da rešavamo i mislim da na takav prijateljski način ćemo to i uspeti. Čim se vama završim, imamo takozvani IGVEL koji organizuje Berge Brende sa mnogim liderima, predsjednicima, premijerima, ministrima. To je dva sata, pa onda se vraćamo ovde u misiju, drugačije vreme nego u Srbiji, gde ćemo krenuti sa davanjem odlikovanja. Vidim da su neki poludeli negde, zbog toga što mi odlikujemo ljude koji su štitili međunarodno pravo i štitili Srbiju, to je naša stvar, to je naš unutrašnji akt i pitanje našeg suvereniteta, ali vidim da bi one rado da nam to zabrane. Pa govore u susednim zemljama kako smo mi izgubili ili ne znam šta. Pa dobro, što se onda bunite ako smo izgubili? I u redu je, mi smo izgubili, iako je 109 zemalja se nije vama priključilo, svega 84, ali mi smo izgubili, okej. Okay. Što nam pravite problem da mi budemo, to vam je kao na fudbalskom terenu gde sudija bez razloga isključi tri igrača, oni pobede 3-2 i kaže pobedili smo vas bez tri igrača, ste igrali i mnogo smo srećni što smo pobedili. A mi kažemo ok, pobedili ste, ali mi hoćemo da nagradimo onih 8 igrača koji su se junački borili i napravili da rezultat bude takav. Tako da tu su naravno i Rusi, Kinezi i Nikaragva, ona divna žena iz Nikaragve dobit će moje odlikovanje za ono što je govorila u Ujedinjenim nacijama, dakle, i Meksiko, i Brazil, i Indija, i mnogi drugi, koga sam, Marko, preskočio? Emirati, Kongo, i još sam nekoga preskočio. Dakle, u zavisnosti od toga kakav je nivo podrške bio i postepeno smo tako i pravili to. Posle toga idem na prijem kod nemačkog kancelara Šolca, kojeg očekujem uskoro da vidim i u Hamburgu, vrlo važan sastanak za nas i tu
tu će biti još ljudi sa kojima ćemo morati da razgovaramo, važni razgovori. Onda idem na, pošto to dvodnevno je, Atlantic Council dodeljuje nagrade, između ostalih prime i Đorđe Meloni i Kirija Komica Takis, pa ću s njima dvoma da razgovaramo, to sam siguran. I posle toga idem na treću večeru ili summit ili skup, kako god hoćete, to je organizuje Xavier Bettel, zamjenik predsjednika vlade i ministar spoljnih poslova Luksemburga. Tu će bude 30 do 40 nas, različitih predstavnika iz celog sveta. Pretpostavljam da će oni da zovu i predstavnike Prištine, ali dobro je da bar ne mogu da govore, a da mi ne odgovorimo. Naravno, onda cijelu noć pripreme za sutra, jer ja sad vidim kako su svi zainteresovani za to ko će šta da kaže. Čeka se Pezeškijan, iranski predsjednik je već stigao i njega ćemo videti, a doći će Bibi, ukoliko se nešto dodatno ne desi, Netanjahu, i sad se gleda ko govori prvi, ko će šta da kaže, ko će kad u kom trenutku da odgovori i tako dalje. Lavrovu su, mislim, dali vizu tek od četvrtka i sa tim se naravno igraju, da znate, oko toga ne bili mu smanjili broj bilaterala i svega drugog, dakle, pa kada će Rusi da govore, kada će svi drugi. Mi imamo dobar slot. Prvo govori Lula, predsjednik Brazila, zatim govori, tako je pravilo, običajno pravo, ovdje drugi govori predsjednik Amerike uvijek. Erdogan je, ja mislim, treći, i to je nekako dogovoreno. Sad mi smo u prvih 12-13, što znači dva sata posle njih, kada je to i najveća pažnja, pa ćemo da vidimo i šta će, koliko oni da govore. Onda govorimo mi smo već tri puta menjali sve, i jutros i sinoć, tako da do sutra ćemo konačnu verziju da sastavimo i onda nastavljamo sa brojnim bilateralnim susretima. Da li sutra ili preko sutra čekujem susret sa Jakeom Sullivanom, dakle, verovatno najmoćnijim čovjekom Sjedinjenih Američkih Država, tako da, ako nisam pogrešio, nisam, ti to znaš bolje od. Marko nam je stručnjak za Ameriku, na stranu za sve ovo drugo što je van zemlje. Pa dobro, proveo vreme u Vašingtonu i dobro to zna. Mi se time hvalimo, a ne, nije bila kritika. Tako da, mnogo toga još treba da uradimo. To je to. Nekoliko važnih stvari, ne znam, je Marko rekao, dakle, mi smo ovde krenuli u uspostavljanje diplomatskih odnosa sa Tuvaluom, Kiribatijem i Gvajanom, dakle, tako da, sad da li ćemo baš u Funafuti je glavni grad u Valo, da li ćemo da ima svega 12.000 stanovnika, hoćemo li da otvaramo tamo svoj objekt ili ne, ali uspostavili smo diplomatske odnose u Taraviju, Kiribatiju, dakle, takođe, i sa Gvajanom to, sa Gvajanom smo čak imali problem jer su oni bili predsedavajući, ako se ne varam, predsedavajući Saveta bezbednosti. Gotovo nikakve odnose nismo imali zbog naših prijateljskih odnosa sa Venecuelom, tako da je veoma važno i veoma dobro da smo sada sa Georgetownom uspostavljamo po prvi put diplomatske odnose. Ne znam da li vam je to Marko rekao, ali ubrzavaju se stvari. Kao što vidite, Erdogan sada najavljuje da se ide u potpuni sukob na Bliskom istoku. Ja sam to rekao 2 ili 3 meseca ranije, da očekujem da se to u drugoj polovini septembra događa. Ja se nadam da će Amerikanci to uspjeti da kontrolišu. Strašno je važno da Amerikanci koji imaju, kako bih rekao, leverage u obe zemlje, i u Libanu i u Izraelu, da to uspiju da iskontrolišu. Ako oni ne uspiju to da iskontrolišu, ode mast u propast. I ja se stvarno nadam da će oni to uspjeti da kontrolišu. Postoje ljudi u našoj zemlji, i to rodoljubi, koji iskreno navijaju da se to ne desi, koji misle da je eksplozija rata nešto dobro, da je negde drugo, pa nama će to da bude u redu. Nije. To je loše i to je užasna veza sve nas. Sve će da ide dalje u recesiju, svi ćemo živjeti lošije. Ništa nam to nije potrebno, mir nam je nasušna potreba, kao hleb. I bez hleba možete, bez mira ne možete. Dakle, to nam je najveća potreba i najvažnija. Ovo Ukrajini ne ide u dobrom smeru. Kad kažem ne ide u dobrom smeru, svi pričaju o miru, ali to baš pravedno miru, to jest da mi pobedimo one drugi. I to ludilo nikako da se zaustavi, niko da racionalno nešto kaže. Ali vidim da ima sve više lidera u svetu koji imaju dovoljno smelosti i žele da se ohrabre i da pokažu da je moguće da iskažete svoje mišljenje koje je drugačije od toga. I ja ću ga sutra iskazati. I naravno, vi sad očekujte
da Turska kaže, ajde da priznate kako smo priznali Kosovo, ajde da priznate Severni Kipar. Pandorina kutija nije otvorena 2022. godine. Pandorina kutija je otvorena 99. i 2008. Tada su obe kutije koje nisu smele da budu otvorene, otvorene. I da bombardujete i vršite agresiju na jednu zemlju, da upotrebljavate veliku silu i oružje bez dozvole Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, da kršite međunarodno javne pravne norme prihvatajući secesiju dela teritorije suverene i međunarodno priznate države članice Ujedinjenih nacija, osnivača Ujedinjenih nacija, i kada ste uradili obe te stvari, a šta onda očekujete u budućnosti? I zato su naši ljudi uvređeni, ne zato što mi ne podržavamo, mi podržavamo teritorijalni integritet Ukrajine, ali je suština u tome da kad vi dođete iz zemalja koje ne podržavaju teritorijalni integritet Srbije, pričate nam o pravu, pravilima i teritorijalnom integritetu Ukrajine, onda se čudite zašto ste izazvali ljutnju i bes kod običnih ljudi u Srbiji. Pa naravno da ste to izazvali. Zato što ljudi vide da ne postoji pravo, da ne postoje pravila, da ne postoje činjenice koje vas vezuju, nego vaši interesi. I mi smo veliki, možemo sve. A vi mali, stradajte koliko i kako god hoćete. Ne, reč mir nikada nije bila potrebnija, samo reč mir, a ne ali. Oni kažu mir, ali. I kad odete sad u Pragu, kad smo bili mir, ali, naši moraju da pobede. Otišao sam u Blenheim, rodno mesto Winstona Churchilla, tamo su razne neznalice citirale Churchilla. Valjda uzmu, imate sad na Google, ukucate izjave ili stvari koje je izgovarao Winston Churchill, oni uzmu iz konteksta jednu rečenicu i lupaju gluposti, pozivajući se na Churchilla, kako bi volili da ratuju i tako dalje. Ja ih pitam, a šta ćemo sa Jaltom? Pošto pričate takve gluposti, pa ko je na Jalti dozvolio Stalinu da kontroliše celu istočnu Evropu? Nego kad ne znate mnogo i što manje znanja, što manje obrazovanja, to više lupetanja, tako vam je i u domaćoj politici, tako i u međunarodnoj politici, a rezultati su vidljivi. I zato što vi danas imate najmoćnije zemlje svete koje imaju 0,1, 0,2, 0,3% stopu rasta, pa nisam ja kriv za to. Neko drugi je kriv za to. Neko drugi nije razmišljao ni o energentima, ni o posledicama, ni o svemu drugom. Mi očajnički tražimo mir i potreban nam je mir. Pre svega Evropi je potreban mir. Evropi je potreban mir. A ovo ako se nastavi ovako svaki dan po 200 mrtvih u Libanu, u Ukrajini mnogo više mrtvih je Rusiji danas i na teritoriji Ruske federacije se ratuje, dakle, nije samo u Ukrajini. To je... A gde će se završi? To preko noći će da dođe do mira. Pa ne može, mora da postoji nekakav minimalni zajednički imenitelj, neka vrsta kompromisa. O kompromisu niko ne priča, svi pričaju pobedi. Što znači, stvari će ići na gore, baš onako kako sam predvideo, nažalost. Jedino sam Vukana pitao koji je rezultat bio Napoli Juventus. Pa mi je on rekao da Duša nije dao gol. Ajmo sa fudbala na politiku, pozivaju vas, čuti vas poziva... I gledao Zvezdu da je izgubila Dubaje. Čuti vas poziva da dođete u skupštinu i da... Pa kako kad je ona rekla njegova da neće da dođemo u skupštinu? Pa kaže on, sad dođite. Pa kada dođem? Sad da uzmem avion, da dođem? Jedino to znam, pa znam i to. Ali da se pita ko vodi financije u Srbiji, jer ako se ovako nastavi, vi ćete biti kao alkoholne. Srđan Milojević iz DS-a... Ne razumem, šta ako se ovako nastavi? Pa trošenje novca. Ne razumem. Trošenje novca. Kaže 140 evra Srđan Milojević u sekundi Srbija troši i da je ta sednica pokazati našeg ekonomskog. To pokazuje koliko je neznanje postalo dominantno u politici uopšte. Mi danas imamo, kada sam postao predsednik vlade 2014. godine, stopa javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod bila je 79%. Mučili smo se. Zato smo morali da donesemo teške mere fiskalne konsolidacije. Stopa javnog duga danas u Srbiji je niža od 50%, 49,5%. To je neuporedivo bolja situacija. Ti ljudi pojma nemaju. Mi ćemo uskoro da dobijemo, nadam se, investicioni rejting. Naš rejting danas je najviši u istoriji Srbije. Uskoro ćemo prvi put u svojoj istoriji doći do investicionog rejtinga. Prvi put 12 godina za redu imamo stabilan kurs dinara.
nikakve probleme u ekonomiji nemamo. Kipar je zemlja Evropske unije sa najvišom stopom rasta 3,5%, mi imamo 4%, imaćemo preko 4%. Sad smo o tome pričali. A prosek Evropske unije će vam biti na 0,9%. Dakle, neću da govorim o stotinama kilometara izrađenih puteva, stotinama kilometara izrađenih pruga, naučno-tehnološkim centrima, novim bolnicama, školama, stadionima, svemu drugom. Obnovljenim muzejima, pozorištima, svemu drugom. Mislim da to ljudi vide. Ali mi je mnogo teško i žao mi je kada ti ljudi, ne samo što su ponekad pokvareni i što ne govori istinu, već mi je žao kada vidim tako nizak stepen znanja i obrazovanja, voleo bih da politika bude na malo višem nivou. A što se gospodina Jovanovića tiče, Jovanovića, da tako? Meni je sad teško da se vratim, imam neka, čini mi se, malo važnija posla u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u razgovoru sa svetskim liderima ovde. Nudio sam im to, rekli su da ne treba da dođem, baš njegova poslanica je rekla da bi to bilo kršenje ustava, kao i Marinika Tepić i svi ostali, a to da li to umem da ih razbucam kao Panta Pitu, umem i nastavit ću to da činim do kraja svog mandata, zato što znanje, posvećenost i dobri rezultati uvek pobeđuju bahatost, aroganciju i neznanje. Zato će Panta da mesi Pitu dokle god bude trebala. I oni da im mi kršimo pravo, mi smo spremni da se ponašamo odgovorno i da vidimo, da im pomognemo u izgradnji škola, svega drugog. Oni se sad žale jer nisu Kurtijeve snage uspjele da formiraju samostalno vlast, pre svega u Bujanovcu, i to im je ključni problem, ali da, to je uobičajeno. Tako demokratija funkcioniše, mi sa tim nemamo nikakav problem. Niko ih nije ni tukao, ni maltretirao, niti bilo šta. Srbija je demokratska zemlja, nastavit ćemo tako da se ponašamo. Nemačka ne preti Albancima, ne preti im niko, Albanci prete svima time što ne žele slobodan protok roba, usluga, kapitala i ljudi. Albanci iz Kosova, naravno, iz Prištine, a vidjet ćemo kako će to dalje se odvija. Da, idem sresti u kancelara večeras, uskoro ću ga ponovo vidjeti, pa ću ga opet vidjeti i mislim da je to od suštinskog značaja za našu zemlju.